Ćao i dobrodošli na moj kanal. Danas imam dve specijalne gošće. Zoranu već znate i obožavate sa challenge i tag video. I tako po prvi put. Po prvi put. Ernica je tu. Ćao. Idem da prebijem gdje, sad ću da se vratim. Danas ćemo snimiti video 20 pitanja. Na Zoranom kanalu smo upravo snimile video kaže Jerankoj. Ono ne sam zaboravila. Ja da nešto zaslimala. Ja da nešto zaslimala. Tu nam je Lola! Konačno nam moj kanal. Zna, uđu radu. Ćao! Ćao svima! Ćao! Evo ovako, snimile smo dakle video Would you rather tag, a sada ćemo snimiti video, samo da otvorim. Dakle, za Would you rather tag na moj kanal, ovdje negde. Hvala ti. Pa ne, samo da preusmerim čitatelje, pošto vidim da ti nećeš da mi šalješ trafik. Sad sam htjela da kažem, plani koja će zdaći. Dakle, obavezno, ali obavezno da ste nas gledale i na Zoranom kanalu ovdje. Ne izlači se. Ja kanal nemam, tako da... Morala sam da nađem pitanje. Samo dva kanala. Evo, sada idemo na 20 questions, izvolim. Stvar bez koje ne možete da izađete iz kuće. Ja. Probi led. Budi muško, Dušane, budi si. Kompletna torba moja. Kako je? Torba. A u torbi svega i svačaja, znači. Novčanik. Ne, ključevi od kuće. Zato što su mi na ključevima, ključevi od kola i ključevi od kuće. Ključevi od kuće. Torba, to je ta torba. Torba, definitivno. Omiljeni brend šminke. Upravo smo o tome pričali na tvojom videu, znači meni podjednako MAC i Sephora u kojoj ima puno brendova, ali da kažem MAC kao jedan, ajte, neka bude. Pa i meni je MAC, da sad koristim manje više svu njihovu kozmetičku. Ja bih rekla MAC prosto zato što imaju nekako najveći izbor svega, ali u posljednje vrijeme ne koristim samo njih. Ranije mi je cijela neser bio samo MAC-ov, sad smo malo to izmenili, ali oni su i dalje definitivno number one! Ups! Omiljeno cveće. Orhideje. Orhideje i orhideje. Stvari, meni isto. Bele ruže, bele ruže, bele ruže, opet sve to. Ne pesma, nego cveće. Ja moram da ubacim jedno pitanje koje sigurno nema ovdje, a to je da mi svak od vas kaže koja je omiljena španska serija meni. Rubi! Rubi. Isto. Kako to mi imam ustaviš? Da li je Čopova Maribel odustala kad je... Kako je ona išla? Teve i Descarada. Evo ne da... Descarada, por ser una sermosa, no tiene casi nada, pero le gusta. Rubi Rules. Like za svakog od vas koje gleda Rubi. Odnosno, like i tako ste gledali Rubi. Obavezno. Omiljena radnja sa garderobom. Omiljena radnja sa garderobom? Top shop. Mislim, ako je tako neki top shop. Tako neki brand. Pa top shop. Top shop ili Zara. Da. Top shop. Ajde, neka meni bude Zara. Tako to od te garderobe koje svi možemo da priuštimo. Omiljeni parfem. Omiljeni parfem je meni jedan Escadin Limited Edition koji je u plišanom pakovanju i koga čuvam baš dugo. A posle toga neka bude Flower Bomb od ovog Victor & Rolf. Hvala ti. Da, meni ja još utrenutno koristim, ali... Ja se izvinim i Tom Ford, svi parfemi, svi ovi novi su mi omiljeni jer mi je on najbolji trenutno što se parfema tiče. Ja sam htjela da kažem Tom Ford, onaj vanila tobako, ali mi se nikako ne daje 200 euro za parfem, tako da ga nikad nisam kupila, ali mi je on omiljeni. Ali ovako mi je omiljena Lolita. Lolita! U mom životu je sve... Moja je Lolita, ovo je Lola. Lolita, Lola. Nešto mogu dobro raspoložiti danas, this is weird. Štikle ili flats? Zato što si sa nama štikle. Flats. Štikle, štikle. Počeo sam da izlazim u grad, znači u patikama i ravno. Ja češće nosim ravno, naravno, sad imam na sebi ravno, ali se najljepše osjećam kad imam štikle. Pa ja i ne, osjećam se neodobno mislim. Neodobno mi imrazim. Da. Kako su vam ocene, devojke? Ja sam imala sve petice, jednu četvorku iz latinskog u srednjoj školi. Veliki pozdrav za profesorku Jelenu koja mi je dala tu četvorku iz latinskog. To je toliko dalo, vrlo dobro sam dalo želja.
Ja sam bila uvek odlična, ali sam uvek imala neke četvorke iz fizike, matematike i hemije. Mrzim latinski, izumreli jezik koji više ne postoji, koji se ne koriste. Meni se ovi bubak šišli loše, sam mrzala da sedim i da bubam, a ovako... Ja mislim da vas dve nikad ne bi pogodila koji sam ja predmet najviše volila u srednjoj, koji mi je bio najbolji... Geografija. Ne, definitivno ne geografija. Hemija, matematika. Bravo, matematika. Pa ja sam obožavala matematika. Ja sam bila glavni matematičar odeljenja. Dobro, nisam baš bila glavna, ja sam bila tu. Brzo sam kapirala, dajte. Omiljene boje. Šta ti što sad brzo ne kao? Za outfite ili... Bože, ostarila sam! Šalim se. Za outfite ili generalno omiljena boja? Omiljena boja generalno. Pa omiljena boja generalno roza. Roze. Tamno, ljubičasta i crna, za koju smo učili na akademiji da nije boja. Da. Black is such a happy color, darling. For me, yes. Ali, ne, recimo za različite stvari, generalno roze, za recimo uređenje stana je bela, za garderobu siva, za nokte isto bela. Da, i tamno ljubičasta mi jako ljubova. Da li pijete energetska pića? Ja ne, ja sam prestala od kako je, evo moram da iskoristim priliku da ispričam moj drug koji je imao 31 godinu i imao moždani udar i prvo što su ga pitali jeste da li je pio, neću sad reći koje je energetsko piće, nema veze, ali generalno energetska pića nisu dobro. Ja volim go rano da pijem. Ja pijem Red Bull, ali to je slučaj ako ustanem jako rano i moram da putujem negde i vozim. Pijte kafu, nemojte piti energetska pića, posebno ne sa alkoholom. Da, ja ne pijem kafu. I onda kad mi treba nešto da se razbudim i probudim, onda popijem go rano. Red Bull ne volim. Ja volim. Mislim, mogu da ga popijem, ali ga ne volim. Meni u kusti nema go rano. Ja volim go rano. Verojatno izvolite. Da li pijete džuseve? Da, pogotovo ceđen, to mi je najmiljenije piće. Da, isto. Ceđena naranđa, meni to najviše digne pritisak i obožavam to piće. Da, meni obožavam duda digne pritisak. Između ostalo, vidite kakav je loma. Ja je primim u svoj skromni dom, pusti mi je da živi ovdje. I ovo nezahvalno tele mi ovako vraća. Mrš nazad u tamo odakle sam te uzela. Sram. Sirotište. Nazad u sirotište. Sram. Ja usvojim sina Dušana. Idem ja kod staža. Može. Ne, može, ti si moja. Ne, u mojim videima ću samo ljubljenje da bude izgleda. Šalim se. Ljudi, ja sam malo šalim. Ja se šalim. Moj smisao za humor je takav, ali ja moje drugarice... Koga ona voli, ona se tako ponaša. Ja moje drugarice ne su... Pije, polje, izgleda. Ali, jednostavno, to je moj personaliti. One to nikako ne shvataju ozbiljno i znaju da se ja šalim. To je njim personaliti. Iš. She's a diva. I'm not a diva. Ja baš nisam diva. Nije. Ja se šalim, sam ja. Ja ba, ti si veća diva nego ja, da se ne lažemo. Da se ne lažemo. Da se ne lažemo, Staša je veća diva od mene. Da li volite da plivate? Ja obožavam. Obožavam. Ja ne znam da li sam 5 puta otišla. Da, ona je malo. Koliko puta ja da sam bila u Crnoj Gori, ona nije ni jednom ušla u more, ja nisam u more, ali u bazen jesam. Ali ne volim, nisam neki ljubitelj plivanja. Ali ja moram da kažem da meni je to najbolji sport, da je to super za kičmu, ali ono što je smešno je kada ja plijem u moru, ja se bojim dubine i onda ja plijem tako po širine, onako s malom desom. U pličaku, da. I opet ću podnose kofice. E, ali znate šta, onaj pličak ili dubina do ovde je najbolje za celulit, jer ovako samo rukama prolazite pored butine, to je super hidromasaža i za stomak, da, tako da, ja ti savjeta za vas. Da li jedete pomfrit sa vijuškom? Ja ne jedem toliko pomfrit, ali definitivno prstima. Ja obožavam da jedem pomfrit i živjela bih na pomfritu, ali jedem ga prstima kao jedno malo prase. Isto. Pomfrit ima inače puno kalorije i puno ulja u sebi, tako da ga ne bih savjetovala. Znam. Da ste mi na muku. Izbegavajte čipsi pomfrit. A možete jednom u 10 dana. Omiljena krema. Pa ja sam od tetke još kao mala ukrala La Mer i to je definitivno najbolja krema koju sam je ikada probala, tako da bez konkurencije. Slažem. Ja samo koristim za hidrataciju kože, koristim Clinique neku kremu, čija pa sam... Koju? Žutko. Zelena. Ne, samo hidrataciju imam na 2-3 godine. Ovo za ovo pitanje preskačemo Stašu, ali ja pitam mog duša, nečka, da li bi želela da se udaš jednom u životu? I kako ne i dva puta. Jednom do dva puta bi mogla. Možda, 3 puta, zavisi kakva bude tura. Šalu na stranu, da, naravno. Ne bih voljela da mi se deca prezivaju drugačije od mene. A voljela bih imam mnogo deca, tako da sad ti moram i da se udam. Evo, ja moram da pitam vas za jedno pitanje. Koje bi ime dali prvom detetu? Dečak. Dečak bi mi se zvao Filip.
stvar. Da, inače, meni to najmiljenije muško ime i reći zbog čega, zato što je princ Filip u Aurori ili uspavanoj lepotici, meni to omeni princ Disney i meni je to ono, frel. Ja bih volila da mi se čerka zove, ako budem imala čerku, se zove Emma. A za dečaka ne znam. Ako bi imala čerku, zvaće se Hana. Sad vano i H na kraju. I zato je Zorana stavila se znači svoj naziv Zorana, ko ne zna. Upravo. Ali ovaj, valjda će nešto i taj muž da se pita, ne znam, vidjet ćemo. Meni se mnogo sviđa muško ime Andrej, ali jedino zašto ne bih dala to ime je zato što mnogi bi mešali sa Andreja, Andrija i Andrej, jako slično, i sviđa mi se Mateo, mnogo lepo muško ime. Meni sviđa baš je Aleksandar, ali naravno me Nade, Makaco ili Saša, znači. Kad mogu sam da bude Aleksandar, Aleksandar. Molim. Ovo mi ćemo morati malo kasnije da porazgovaramo. Moje mišljenje. Ja, njoj mi je na muški ime Duša. Duša? Da, da. I svom sinu će dati ime Dušan, tako da... 100%. Sam ti vlasno da te zovem Filip. Filipe! Filipe! Pa zato što sam svom sinu prvencu tela da dam ime Filip, ti si moj sin prvenac. Imaš ti druga Filipa, pusti ti mene. Imam Filipa, to što imam Filipa, to nema veze. Filip je tamo negde. Ne, molim, pa svih ima da su druga. Filip je BFF. Gledajte, svrlo ću se uobraziti, jer ću u svakom intervju sam ga spomenula danas u svakom videu, ovo stvarno nema smisla. Umesto mene je jedno ti Filipa, dobro da? Pa šta da vam kažem? Uvijek sam više volila se družim s muškarcima nego sa ženama. Zato mene krstila Dušana. Doći mi žene glave, tako, samo ti nas. Zato se mi krstila Dušana. Ti budi Saša. Budi Saša! Saša prešla u Saša, može? Može, dobro. I onako je Beyonce alter ego Saša, tako da može. To je to. Da li se ljutite olako? E, da se ljute olako ne bi se družile sa mnom. Ja se ljutim olako, ali se odljutim za jedan sekund, tako da da. Da. Ja zavisam od raspoloženja, baš. Ne, ja imam stvari na koje sam baš alergična. I onda kada se nešto desi od tih stvari na koje sam alergična, najljutim se u sekundi. Ali sam jedan od onih ljudi koji će da se posveđa, svašta će da ti tresne u lice. Ti se teško najljutiš, ali treba baš dosta da preliješ čašu. Što bi rekao Nikola, ti nemaš, Dragović, ti nemaš prag tolerancije, ti imaš kineski zid. Ovim put pozdravljamo mog drugog najboljeg druga. Kome se još uvijek nisam potpisala na knjigu, ja se izvinjavam, ali tvoj sin će dobiti, ti nemaš knjigu. Pa, daj. Nemam. Gde sam stala? Da, ja nemam prag tolerancije, imam kineski zid, ali kada se dođe do kraja tog kineskog zida, onda se tu sve ruši i lomi. Ali se jako brzo odljutim, ja sam onaj tip koji će da se posvađa sa... Lupam Stašom, sve ću da je kažem. Neću, samo nikada. Ne u tom smislu, nego kao što se svađale onda ovdje. Ja tresnem sve, sve je kažem, pa pre par meseci. Oko gluposti, ja ne? Da. Oko mog savjeta. Da. I onda ja tako sve tresnem, kažem, ja sam za 2 minuta zaboravila šta sam mi rekla i da sam se naljutila. Mislim, nisam se naljutila, nego prosto... To. Da li ste za ghost hunting? Naljutila se reći što sam je glumila mamu, da niko ne misli nešto drugo, eto to je bilo. Previše sam savjetovala mog malog nipsa koga ga obožavam, ali neću sam nikad naljutiti. Da li biste išle u lov na duhove? Ja sam se dogovorila. Ja se bojim, ja se bojim. Ne, ja se mnogo bojim. Ma da bi volila bi da pričam sa mamom i tatom. Gde ste ljudi, šta radite? Ste ponosni? Ne, šalu na stranu, ja sam za vampire i voljela bih da budem vampir i dogovorila sam se sa jednom drugom. Definitivno. Da, pošto će onda budu u drugom životu vampir da me preobrati, ali jutro sam mi opet slala nešto. Pozdrav za tog druga, znači molim te druže, malo ladi, ne mogu da dođem do reči od tebe. Oni su non stop na Snapchatu. Uglavnom, mislim da ćemo postati vampiri i u ovom životu. Odno za druga, šalim se ja malo. Da, slažem se za vampire, a duhovi ne. Inače, moram da kažem isto nešto jako smešno. Kad sam bila prvi razred osnovne škole, imala sam drugara koji me tripovao i utripovao da ako okrenem broj 666 ću dobiti ćao. Tad su bili samo fiksni telefoni, ja nisam smela da okrenem taj broj. Evo, 666. Ja sam cijela od fobije, ja se svega bojim, od buba švaba do, eto kad sam bila mala, moram još jednu stvar da otkrijem, ja sam se toliko bojala kad legnem da spavam, da sam se onako jorganom preko glave morala da se pokrijem, jer sam mislila da će me vukovi i kostori napasti, ne znam, to su mi tad bile fobije i duhovi. A sad trenutno imam neke malo ozbiljnije fobije, to je na primjer od vožnosti pošto imala udes i od nemoći kada jednostavno ne možeš da uradiš nešto, da promjeniš neke stvari. Po švabu možeš da zgaziš, izvini. Okej, ja se plašim vode.
Dobro, ja splašim zmija jedino u suštini. I jajkula, jajkula, da. U jajkula, ja. Ne plivam. Ja ne plivam dubinu zbog toga. Da li grickate nokte? Nikada. Da. Da. Ti rešila? Da li ste, znači, da li ste bile... Nisam vidjela dugo da si grickala. Pa ne, mogu. Moram da te pohvalim. Zanoktice grickam. Da li ste nekada imale približno smrtno iskustvo? Da. 23. 22. jula. Da, Staša, jeste, ja hvala Bogu nisam. Da li pijete kafu? No, da. Znači, evo sad kad sam došla kod Zorane, sebi sam prvo napravila kafu, pošto se ja ovdje osjećam kao kod svoje kuće. Ovo jeste. I samo uđem u kuhinju i ovdje pijem po 4-5 kafi dnevno, obožavam kafu. Ja sam ujutro. Ja ne volim kafu. I ravno to na jednom preko dana, ako da piću sa drugaricama i to je to. Došli smo do kraja! To je to. To je to. Toliko od nas, sada svaka ide svojim putem. Nažalost, nećemo se vidjeti. Ja idem dvojim putem. Mislim. Ona sutra ide u New York, ja idem nećemo u New York. Se vidjeti nekih mjesec dana, 3 nedelje, ali zato kada ne odlazim dođe... iz Srbije kao što su neki preneli, ne tužnu vest, ne odlazim, ne vraćam se 1. decembra, ne vraćam. Kada dođem i slavimo moja devojčka koju si mi dužna, inače mnogi od vas su me pitali da li je Zorana bila na tvojom devojčkom, nije jer je bila u Americi, ali došla je da bi bila na svadbi. Došla sam samo zbog svadbe i sad me teroriše da treba da se vratim izbog njenog rođendana, ali ne. Imaćemo rođendan sljedeće godine, ali... Ja tako. Ali, ko zna gdje ću biti tada? Šalu nas. Da li ti meni živa i zdrava? Da li ti vas dvije meni živi i zdrave, pošto oba rođene na propuštam, nema da. Da, da, njoj inače rođen 25. Da, 25. novembra, da. Znači, kad se Zorana vrati, premenu veliku žurku, slavimo Erni rođendan, moj rođendan i moje devečko. I devečko, to će biti žur, 3 dana, znači. 3 dana. 3 dana. A to će morati nešto dodatno, pošto ovo ganje novinari gdje god da se pojavi, tako da napravit ćemo nešto specijalno. Zatvorit ćemo neku kafanu. Ništa, ljubimo vas ljudi, obavezno lajkujte ovaj video ako vam se dopao i vidimo se uskoro. Mua! Lajkujte! Ćao! Ćao!